Ajmo, promenimo ime stranke. Stranka se zove Aleksandar Vučić. I šta ćete onda da nam radite? Evo, ne možeš da mi zabraniš kako ću ja da nazovem svoju stranku. Stranka se zove Aleksandar Vučić. I? Ne možeš da mi zabraniš kako ću ja da nazovem svoju stranku. Stranka se zove Aleksandar Vučić. I? Srpska napredna stranka će uvek da se usprotivi tome. Čovečanski te pitao, ako čovečanski, šta sereš? Mislim, ja sam radio sa tim ljudima, davno je radio gospodin Čučković. Njima je sve što je udaljeno od Vračara i Starog grada seljana. Mi smo svi seljaci, ja sam bio visoko kotiran u Demokratskoj stranci. Kao seljak? Ne. E sad pozivam građane Republike Srbije da svi nosimo kape Aleksandar Vučić i da vidim ko će da nam priđe. Idemo mi tamo gde je tebi mesto da ideš, bit će ti lepo, tamo su mi spremio i zatvor, onaj lepi, tamo za specijalne goste. Ajde ovako. Predsjedniče, sada budi miran, tu sedi. Ja nastavio sa vašim agrećim gotkom.